dok su funkcije zamrznute, smenjuju se srpski ministri u vladi Kosova. Da li Srpska lista samo za javnost bojkotuje kosovske institucije? Imenovanje Mirjane Jeftić za ministarku lokalne samouprave naišlo je na negodovanje, ali i odobravanje unutar Srpske liste. Očekujem da se i mnogi drugi oglasi, da se svi zajedno oglasimo narednih dana. Ne želim da stvaram, da kažem, dodatnu tenziju. Unutar liste će se vrlo precizno rešavati i utvrđivati ko je šta radio i na osnovu toga će snositi odgovornost. Ja sam se u dosta stvari koje su donešene kao zajednička oglasa nisam slagao, ali sam ih poštovao. Jedna od tih je upravo i zamrzavanje naših pozicija kao ni prvog ni drugog puta, ali sam poštovao tu odluku bez obzira što sam i tada i sada mišljen da je to više šteta nego korist naše zajednice. U Prištini dešavanja unutar Srpske liste i zamrzavanje funkcija komentarišu gubljenjem vremena. Stara igra srpske politike na Kosovu. Kad kažem srpske politike, mislim na kosovske Srbe. Ja mislim da su oni pravi gubitnici svemu tome. Jer političari u svakom slučaju uvek pazare nešto s tim zamrzavanjem i odmrzavanjem. Da li srpski političari pazare s albanskim bez dogovora sa Beogradom, jer je i Kancelarija za Kosovo i Metohiju, barem saopštenjima, iznenađena zamenom srpskih ministara, trenutno nema odgovora. Uveren sam da će se i neke prepreke na koje smo možda i u tom nekom političkom smislu naišli, koji su nam izazovi, koji nisu i najveći sa kojima smo se suočili, uzgred budi rečeno, prevazići, rešiti i da će se nastaviti sprovođenje politike vlade Srbije i Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Predstavnici Srba bojkotuju rad institucija više od dva meseca. Bez njihovog učešća, mnogi zakoni i predlozi Kosovske skupštine i vlade čekaju na usvajanje.